Pa mi smo već krenuli da radimo što se tiče 2019. godine ulicu 9 Jugovića, odnosno krenuli smo krajem 2018. završili evo u januaru 2019. godine, ali ovo je praktično prva ulica u ovoj godini i otvaranje građevinske sezone, znači ulica Rozmarina. Ovde će biti negde između 500 i 600 metra zamenjene vodovodna mreža, znači kompletno zamena vodovodne cevi, svi priključni vodovi, a posle toga ide asfaltiranje, znači ovo je deo dogovora sa direkcijom za izgradnju grada i deo nekog našeg plana da polako infrastrukturno uređujemo naš grad. Ono što mi svake godine imamo, to je nekde oko 3 km zamene vodovodne mreže u gradu. Znači za svo ovo vreme, a prošlo je više od 10 godina, držimo se tog tempa i mi smo praktično četvrtinu vodovodne mreže u gradu zamenili. Znači prestoji nam, pored ove ulice Rozmarina, rekao sam negde 500-600 metara, radit ćemo deo ulice Berilovačka, Virodavska i Sremska, jedan krak u selu Poljska Ržana ćemo prema Trnjani zameniti kompletno vodovodnu mrežu, Mihajla Pupina. Znači to je deo onoga što ćemo raditi, ali naravno pošto se radi u selu izvor kanalizacije, iskoristit ćemo taj takozvani široki rov da zamenimo i vodovodnu mrežu. Znači sigurno ćemo taj plan od 3 km vodovodne mreže ove godine premašiti, bit će to znatno, znatno više i to je nešto što će obeležiti ovu godinu kao i sve prethodne. Hteo bih naravno da nagovestim i one radove za kanalizaciju u selu Izvor. Krenuli smo prošle godine, nekde oko 1000 metara uradili. Znači ove godine, odnosno sa prvim ovim prolećnim danima, krenut ćemo da radimo kroz selo i možemo da očekujemo, znači, da tokom ovog proleća imamo i prve ljude i prva domaćinstva koje će se priključiti na kanalizaciji u selu Izvor. I da ne zaboravimo ono što smo krenuli prošle godine, rekonstrukcija crpne stanice Berilovac, najveći deo posla je već urađen. Očekujemo najkasnije do 1. juna da tamo svi radovi budu završeni, znači investicija od 1.600.000 evra i to je ono što bi trebalo da eliminiše pojavu mutnoće na izvorištu Krupac i problemi koji imaju svi oni koji žive u Tijemu. Kompletno sve naše ukupne investicije kada skupimo ovo što sam govorio kako grad i kako i sela, uvek bude to nekde oko 50 miliona godišnje. Znači svake godine javno preduzeće vodovod i kanalizacija iz svojih prihoda od naplate vode odvoji 50 miliona za nove investicije i mislim da je to dalo rezultata, tako da eto, mislim da mi imamo dosta dobro snabdevanje vodom, pouzdano, bez nekih većih problema, a nadam se da će tako i ostati.